Deca jesu naše blago i ovo je način da unapređujemo kvalitet njihovog života. Projekat s kojim sam konkurisala i za koji sam dobila sredstva zove se Ja i drugi, veštine komunikacije u procesu obrazovanja i vaspitanja. Radi se naime o tome da je projekat namenjen prosvetnim radnicima, vaspitačima, učiteljima, nastavnicima, radi unapređivanja kvaliteta komunikacije sa roditeljima, sa učenicima, vaspitanicima, sa kolegama.